Prvi sunčani dani idealno su vreme za kontrolu mladeža. Bez obzira na blagotvornost sunčevih zraka nakon zimskog perioda, pažnjivo moramo skrenuti na korelaciju povećanih ozonskih rupa i kožnih promena. Kako stručnjaci kažu, zbog pojačanog sunčevog zračenja povećan je i broj malignih melanoma. Iz tog razloga u današnjoj emisiji preventivno ćemo vas upoznati sa kompjuterizovanom dermoskopijom, dijagnostičkom metodom kojom se mogu konstatovati promene na mladežima. Dermoskopija je nova, neinvazivna metoda utvrđivanja kvaliteta mladeža. Zapravo, ispostavilo se da pod uticajem spoljašnjih faktora, štetnih spoljašnjih faktora, na prvom mestu sunca i nekontrolisane upotrebe solarijuma, pokazalo se da je stopa i incidenca pojave malignih melanoma zaista povećana na maksimalni nivo i već je u dermatologiji jedno crveno svetlo, ako mogu tako da kažem, objavljeno što se tiče toga. Upravo zbog toga treba voditi računa o dijagnostici mladeža i na svu našu sreću, eto, sada se pojavila dermoskopija kao metoda koja sa mnogo većom sigurnošću može da nam kaže šta se zapravo dešava u mladežu i da nam pomogne da odredimo da li je to što mi mislimo da je mladež ili nije, da li je ta promena maligna ili je benigna i shodno tome vidjeti šta zapravo raditi sa tom promenom. Da li je ostaviti kao takvu, da li je skidati kod plastičnog hirurga ili ne. Omogućava nam to da možemo vidjeti dublje strukture kože. Golim okom kada gledamo vidimo samo površinu epiderma, znači tog površnog sloja kože i shodno tome jasno je da golim okom nikako ne možemo biti 100% sigurni u dijagnozu promene koju gledamo. Obično se dešava kada golim okom i dijagnostikujemo malignu promenu da je već kasno, da je već došlo do rasejavanja malignih ćelija i zbog toga se dermoskopija kao takva sada koristi upravo da bismo dijagnostiku doveli do maksimalnog nivoa i da bismo mogli efektno i brzo reagovati u tom smislu otklanjanja malignih promena. Gledamo boju njegovu i na osnovu karakteristika tih koje postoje i koje su značajne za gledanje mladeža, konstatujemo da li je mladež potpuno benigan, da li ga treba pratiti, da li je sumnjiv pa ga treba pratiti ili je prilično suspektan i treba ga otklanjati. Dijagnostika dermoskopijom svakako nije 100% dijagnostika. Dijagnostika se svodi nekih 80 do 90% sigurnosti, što je značajno više u odnosu na dijagnostiku golim okom. Definitivno i 100% dijagnostiku možemo dobiti isključivo histopatološkom analizom, ali to je već invazivna metoda, znači mora se promena iseći, mora se napraviti adekvatan režim, gledati pod mikroskopom i upravo zbog toga dermoskopija kao neinvazivna metoda predstavlja jako dobru metodu u dijagnozi mladeža. Kompjuterizovana dermoskopija je usavršenje varijanta dermoskopije, gde se zapravo digitalnom kamerom na koju je prikačen dermoskop fotografišu promene koje želimo da pregledamo, prebacuju se u kompjuter i specijalnim programom koji postoji za dijagnostiku mladeža se takođe mnogo pedantnije i bolje može promena sagledati i opet sa većom sigurnošću dati dijagnoza. Dermoskopija u svetu predstavlja jednu rutinsku metodu ispitivanja. Svaka dermatološka ordinacija je opremljena dermoskopom i moram priznati da se u svetu dosta polaže pažnje na edukovanje pacijenata u smislu delovanja štetnih efekata kao što su sunce i solarijum na kožu i s obzirom na pojačanu incidencu nastanka malignih melanoma, pacijenti u svetu mnogo više vode pažnje o svojoj koži i o svojim mladežima i
češće rade takozvane checkinge svojih mladeža. Ono što je za našu populaciju ovde karakteristično, obično se ljudi na pregled mladeža javljaju kada dođe do povrede mladeža i obično naši pacijenti misle da ako povrede mladež da će se tada nešto loše desiti. Pa eto, sa razvojem dermoskopije pokazalo se zaista da mehaničke povrede mladeža, jednokratne mehaničke povrede mladeža zapravo ne predstavljaju takav problem u smislu neke maligne alteracije mladeža. Može predstavljati neka hronična iritacija mladeža, tipa mladeža na stopalima, da imamo hroničnu iritaciju obućom, ili kod žena gde veš ispod grudi može praviti hronični problem. Tada možemo eventualno očekivati neku malignu alteraciju, ali sa jednokratnom mehaničkom povredom u principu se jako retko dešavaju problemi. Obično takođe pacijenti kada dođu na pregled mladeža, ono što se njima čini da je problem, zapravo ne predstavlja nikakav problem. Ispostavi se da nešto jako malo i sitno, što ljudima koji nisu iz zdravstvene struke deluje potpuno beznačajno, može predstavljati mnogo veći problem no veliki mladež. Ono što želim zaista da kažem da treba povesti računa o svom zdravlju i o koži u tom smislu, upravo zbog toga što su maligni melanomi zaista vrlo agresivni mladeži, zato što i kod nas ta stopa porasta malignih melanoma pojačana poslednjih godina, tako da bi trebalo raditi inspekciju, zapravo pregledati svoje mladeže s vremena na vreme. Jedan put u godini dana bi trebalo negde proveriti svoje mladeže. Naravno, kada se odradi dijagnostika mladeža, ako nam je nešto sumnjivo, znači nismo kompletno sigurni da bi taj mladež trebalo otkloniti, potrebne su kontrole, znači potrebno je da pratimo. 3 meseca je neki minimalni, mogu reći slobodno i optimalni period kada vremenski za koje možemo očekivati i bilo kakvu promenu. Znači, ako se nešto promeni u 3, eventualno do 6 meseci od prethodnog pregleda mladeža, za 3 do 6 meseci će se videti ta promena i onda možemo sa sigurnošću znati da li taj mladež napreduje u ovom ili u onom smislu i shodno tome odlučiti šta ćemo raditi po pitanju rešavanja istog. Evo, kao što smo već rekli, na digitalnu kameru prikačen je dermoskop koji nam služi za dijagnostiku mladeža. Procedura je zaista vrlo jednostavna. Poenta je da, evo, uključit ćemo svetlo, podesit ćemo parametre na aparatu. Tako. I šta radimo? Prislonimo dermoskop na kožu. Fokusiramo i sa maksimalnim uveličanjem fotografišemo promenu. Sledeći korak koji trebamo odraditi je da fotografiju prebacimo u kompjuter. Specijalan program će se sada otvoriti koji koristimo u dijagnostici mladeža, gde postoji mogućnost, znači, gde imamo apsolutno statistiku pacijenata, prva poseta pacijenta, izveštaj pacijenta i ono što je jako dobro, što možemo da, ako imamo potrebe da pratimo mladež, da kompariramo svaki sledeći put kada fotografišemo mladež, dermoskopski ga zapravo gledamo, možemo da kompariramo jer nam je zapravo bitno, mogu minimalne promene biti, a nama značajne za dijagnozu. Pošto smo ubacili fotografiju u karton pacijenta, uveličat ćemo je i pažljivim pregledom ustanoviti o kakvim se karakteristikama samog mladeža radi. Pošto smo dobro pregledali mladež, ići ćemo na deo programa koji nam je značajan i potpomaže nam da mnogo preciznije odredimo dijagnozu, gde ćemo skorirati naš mladež.
Postoje mnogi kriterijumi koji su važni za dijagnostiku mladeža. Ono što nam je jako bitno u prvom tom pristupu je da obratimo pažnju na simetriju tog mladeža, da vidimo da li je simetričan ili asimetričan, da vidimo kakva je pigmentna mreža mladeža i takođe da vidimo da li postoje plavo-bele strukture na mladežu. Te tri karakteristike su ulaz uopšte da bismo mogli da razmišljamo da promena ima neke maligne predispozicije, da se radi o malignom melanomu. Te tri karakteristike predstavljaju tri checkpoint list. Ta lista se sada proširila. Sa napredovanjem dermoskopije lista se proširuje tako da nam omogućava da mnogo specifičnije odredimo dijagnozu same promene. Sada postoji 7-point checklist koja nam omogućava, isti ovaj program na kompjuteru, nam omogućava znači da proverimo i tih 7 tačaka kao i osnovne karakteristike u smislu granica samog mladeža i boje samog mladeža, kako je ta mreža, da li je tipična ili netipična. Kada smo ga dobro pregledali, ubacimo podatke u program i dobijamo shodno tome potencijal maligniteta te promene. Ovakvim pregledom mladeža možemo ustanoviti da je mladež benigan, znači potpuno dobroćudan, što je najbolja varijanta. U celoj priči time je pregled završen. Možemo ustanoviti takođe da je mladež suspektan, znači da sumnjamo da možda nešto nije u redu, ali u takvim slučajevima trebamo pratiti mladež i proveriti stanje njihovo za 3 do 6 meseci, u zavisnosti od procene, i svakako možemo proceniti da je mladež maligan, kada trebamo hitro reagovati i odstraniti ga hiruški. Uz histopatološku analizu svakako.